Gospođo Lazarević, najpre da vam čestitam kupovinu hotela. Očigledno da ste se usudili na jedan veoma hrabar korak kad prelazite iz jedne oblasti koju ste godinama radili u ugostiteljstvo, ali ako se prisetimo dakle da je hotel svevremeno radio jako dobro, verovatno ste napravili svoje planove i vaše su očekivanja da hotel nadmaši onu staru slavu, je tako? Da. Da, prvo hvala na čestitki i verovatno, s obzirom da i on jeste, kako ste rekli, ranije radio tako dobro, s obzirom da je doveden u takvo stanje u kakvom se sada nalazi, bit će on, znači, u potpunosti renoviran, tako, znači, to će biti jedan hotel evropskog stila, znači, očekujemo da još više ispunjava potrebe, zahteve i gostiju i uopšte standarda i opštine, države i tako. Što vas je pre svega rukovodilo da se odlučite na ovakav korak? Pa mi imamo ovu firmu koja radi sada. Jeste da su to dve sasvim suprotne delatnosti i eto, hteli smo da proširimo delatnost i da se bavimo još nečim. Tako da, s obzirom da ovde nešto drugo nismo videli da bi moglo nečim da eto, da počnemo da se bavimo, još neku fabriku, s obzirom da su fabrike koje su bili, ih je puno ovde u Pirotu, da su sve zatvorene, otišle po stečaj, šta se već sa njima desilo, nemoguće obnoviti ih ili ne znam kako, i onda smo, eto, hoteli uvek tu stalno prolazimo pored njega. Znali smo da svo vreme on stoji tako na prodaji, da ni jedna prodaja do sad nije uspela, nije bila ni ozbiljna, koliko sam razumela. I eto, s obzirom da mi potičemo odavde, da ovu firmu iz inostranstva smo baš preneli svoje znanje, uložili ovde, čak mislim, mi smo mogli, s obzirom da radimo u raznim gradovima po Srbiji, još jedan razlog što smo baš ovde i registrovali firmu i sedište firme je ovde, zato što smo mi odavde, odavde su nam koreni, odavde potičemo, pa smo zato hteli da, eto, malo se centar grada sredio i stvarno je žalosno da hotel ostane takav kakav jeste. I eto, odlučili smo se da ga sredimo, to će računamo i nadamo se da kako vodimo biznis u ovoj firmi, da ništa gore, možda samo bolje bude u hotelu. I eto tako, znači, mi ovu firmu ne gasimo za početak, čak će ova firma raditi da bi izgradila hotel. Kakva su vaše očekivanja? Koliko će biti potrebno sredstava da se uloži u kompletnu rehabilitaciju hotela? Da li ste pravili te analize? Pa nismo još, s obzirom da je ovih dana, znači zadnje 2-3 dana i naredna desetak dana, još smo u fazi završetka potpisivanja ugovora, isplaćivanja u celosti cene hotela. Kakva je to procedura? Pa procedura je, mislim, ovako, kod nas je uvek sve nešto malo složeno i komplikovano, ali u suštini nije strašno, mi smo se na tu papirologiju već privikli, tako da imamo mi taj rok, znači, da pomene, mislim da nije loše da se zna da u samom startu, da bi, kako su nas obavestili, da bi i sam proces prodaje hotela stvarno bio doveden do ozbiljnosti, da se stvarno jednom proda i to možda stvarno ozbiljnim ljudima koji će taj hotel da vrate u život i da osposobe. Samo učešće je bilo mnogo, mnogo veće u odnosu na do sada. Tako da, znači, ta garancija, evo, ja sam danas dobila obaveštenje, e-mail, u roku od 2 radna dana, mora se, bankarska garancija mora biti uplaćena, jer smo išli na garanciju, ne uplatom direktno sredstava, agenciji za privatizaciju, i posle toga sledi potpisivanje konačnog ugovora, gde, znači, moram definisati, proveriti ugovor, da li je onakav kakav svo vreme teče razgovor, što se tiče uslova i prodaje i uopšte svih tih detalja koje sadržala je dokumentacija za prodaju. I onda imamo rok 15 dana za isplatu ostalog novca do konačne
ove vrednosti koja je određena, odnosno za koju je hotel prodat. Kada se može očekivati da prvi radovi počnu u hotelu? Adaptacije, naravno. Da, u zavisnosti kakva bude bila zima, da li će biti duga, oštra, hladna i tako, znači na proleće, znači u februaru mesecu ako budu dozvolili, i januaru normalno ako budu to dozvolili vremenski uslovi, znači kreće se odmah. Sad ćemo prvo da idemo na pribavljanje tendera, ponuda raznih građevinskih firmi, arhitekta i tako, skupljamo predloge, onda nude se tu firme koje hoće da učestvuju, znači od toga i prvom prilikom kreće se, znači to ćemo, taman ćemo ova 2-3 meseca iskoristiti da se odlučimo za koga, šta, da mi kažemo njima šta mi hoćemo, šta planiramo, kako smo mi zamislili da hotel izgleda. Normalno dobit ćemo tu razne ponude i sugestije i normalno mišljenja stručnih ljudi, jer ovo stvarno nije naša struka. Očekujemo veliku podršku i pomoć tih ljudi da konačno usaglasimo i konačno odredimo izgled hotela. Ako sve bude u redu i prema vašim planovima, kada se može očekivati da hotel primi prve goste? Ja bih volela, ja kažem, znači opet zavisi sve od tih građevinskih radova. Stvarno, hotel je u takvom stanju da ne mogu da kažem koliko će sad to da traje. I koliko, znači koje će tu firme doći, znači sve to zavisi od njihovog rada, da kažemo ozbiljnosti, ali trudit ćemo se da stvarno nađemo ozbiljnu i 100% profesionalnu kompaniju i firmu koja će da radi na tome. Ali bismo mi voleli i planiramo ukoliko je moguće da najmanje za godinu dana i možda i kraće te građevinske radove završimo. Ostalo bi bilo, znači, na sređivanju onih sitnica, mislim, na takozvanom šminkanju hotela i to. Vaša kompanija upošljava ljude uglavnom iz Srbije, je li tako? Da. Verovatno će ovde biti upošljeni ljudi iz našeg grada. Da. Pa naša praksa je i u ovoj firmi da uglavnom upošljavamo ljude, lokalne ljude, zato imamo veliki broj radnika iz Pirota koji idu sa nama gde radimo, to je posao na terenu, ali primamo i stalno radnike tamo gde radimo, s obzirom da radimo svuda po Srbiji, tako da isto to, mislim, lepo izgleda kad dođe neka kompanija pa primi ljude, jer uglavnom po celoj Srbiji je situacija takva kakva jeste, ima dosta nezaposlenih ljudi koji baš na obostrano zadovoljstvo, mislim, bude ono jedna odnos i kooperacija između nas i njih, i ljudi dođu do posla i mi imamo jedne kvalitetne radnike i tako, tako da, znači ovde, zašto ne bi bili ljudi odavde, mislim, prvo mi smo odavde, Pirot je isto grad sa velikim brojem nezaposlenih, veliki broj ljudi, odnosno skoro sve, mislim da će biti odavde iz Pirota. Biće nam neobično drago da naravno upoznamo i gospodina Lazarevića. Rekli ste da ste odavde. Evo, ja bih vas zamolio za ljude koji budu naš sajt otvarali i budu vas videli, da nam kažete, eto, vi ste iz Male Lukanje, gospodin Lazarević je iz Zavoja. Rano je pošao trbuhom za kruhom kao siromašno dete, ali eto, sada je osmi u svetu u svojoj branši kada je reč o poslu. Ukratko o vašoj porodici, o vama. Pa eto tako, jeste, mi smo, ja iz Male Lukanje, on iz Zavoja, ja sam kao mala došla sa roditeljima ovde, moj pokojni otac, znači zaposlio se u Tigru, oba dva roditelja su mi radila u Tigru, u obući, a on je iz jedne porodice sa sedmoro dece, znači stvarno iz jedne siromašne porodice, da zlo bude veće, on ostaje siroče sa 8-9 godina, tako da, eto, otišao je, znači, trbuhom za kruhom. Našao je sebe u ovom poslu u Australiji, gde je, mislim, to do savršenstva usavršio, došao i normalno njegova želja je uvek bila da se vrati ovde. Vratio se, znači, za razliku od mnogih ljudi koji su, nažalost, napustili Srbiju, on je ovde doneo i, znači, nešto, ono šta je radio normalno, doneo novca, novčana sredstva koja, kako smo mi počeli ovde. I svoje znanje, što je mnogo, mnogo bitno. Znači, mi smo to znanje preneli ovde ljudima. Ta struka praktično da ovde u Srbiji nije postojala. I ta vrsta posla. Pa smo tu malo, on je tu malo radio u susednim zemljama Srbije, Bugarska, Mađarska, Rumunija,
a onda smo, jer Srbija još nije počela sa tim ispitivanjem zemljišta, i onda kad su počeli stranci da dolazi ovde, normalno stranci koji su došli ovde, on je za njih radio u Americi, Australiji, tako da su jedva to dočekali da stvarno, jer su znali da sa njim ovde posao taj stvarno može da bude onako kako treba i da će to da bude stručno i krajnje profesionalno. Tako smo mi počeli sa jednom mašinom, pokrenuli, evo sada smo došli da smo najbolji, najjači u Srbiji. Hvala za vreme koje ste izdvojili za intervju i naravno želimo vam mnogo uspeha u radu. Hvala.